Ćao ljudi, danas hoću da vam pokažem par novih stripova i sitnica koje sam nabavio umeđu vremenu. Krenuću od ovog novog Maxi Texa broj 33 koji je izašao danas. 292 stranice, naslovnica naravno Claudio Villa u čast ponovo 75 godina Texa i uzeli su ovu naslovnicu od Galepa. Koji vam je bolji Tex? Galep ili Claudio Villa? Iskreno meni su ok i jedan i drugi. Možda mi je samo malo bolji Kit Carson od Claudio Villa, ali iskreno ok su mi i jedan i drugi. Cena skoro 10 eura, tako da možda je malo već puno za ove Maxi Bonellije, pošto posljednjih godina su jako onako meni dosadne malo priče, tako da mislim moje mišljenje, tako da možda je malo i puno 10 eura za ovako nešto, ali dobro. Unutra kad otvorimo vidimo reklamu za Magični vetar, izlazi za par dana, ide u 3 epizode, crtao Darko Perović, Rat Apača, tako da ovo jedva čekamo da uzmemo. Ovdje je crtež Roberto Dizzo, iskreno meni se nije svidio crtež. Evo da samo pokažem par tabli, nekako su mi sve face na istu foru, sve su nekako okrugle. Ne znam, iskreno meni se ne sviđa crtež ovdje na Texu, ali opet to je samo moje mišljenje, moj ukus, ali iskreno meni nije mi nešto. Čak i priča mi malo onako dosadna, tako da kažem, posljednjih godina meni barem ove Maxi Bonelli, ovi što izlaze i ovi specijali nisu nešto, tako da možda je puno 10 eura za ovako nešto. Pogledajte recimo ovdje, nije mi to, kao da gledam nekog Mr. Noah u nekim novim epizodama, tako da nije mi se svidio, puno je 10 eura za ovako nešto. Reklama samo za Tex, redovni Tex u novembru, koji sam već ja mislim pokazao, tako da možda su bolji ovi redovni stripovi kod Bonellija. Pa onda hoću da vam pokažem ovu malu kuticu, ovaj mali boks gdje imaju razlinice, u ovom slučaju naravno Zagor, ima 15 razlinica, mada posle sam skontao da ima i Tex i Ken Parker i Dylan Dog, tako da sljedeći put kad budem išao na sajam gledat ću da uzmem i njih, mada nisu baš jeftine, ali ja mislim da ovo vredi ovako imati u kolekciji. Ovo ima nekih 30 godina, sigurno pošto vidim da je još u lirama bila cena, ali ne mogu da opišem kako je ovo kvalitetno, ovaj karton u ruci kad se drži, znači nema veze. Kao što prave danas ovo bez veze, ove kartončiće, ovo je baš nešto onako odlično. Kažem, ima preko 30 godina i sada vratim ovo, opet će se sve lepo zatvoriti, tako da tad se baš lepo nešto i kvalitetno pravilo. 15 razlinica, znači sve onako poznate naslovnice, odlično, odlično. Evo recimo i prvi broj, Super Mike itd. Znači baš onako lep poklon sam sebi kupio. I recimo pogledajte ovo kako je dobro. Znači poslati ovako neku razlinicu nekom, odlično, odlično. Barem ko voli Zagora naravno, vrhunski. Tako da baš sam zadovoljan s ovim što sam našao. Kažem, čim budem išao prvi put na sajam, gledat ću da uzmem i Ken Parkera i Texa, pa čak i Dilana, tako da odlično, odlično. I sad recimo pogledajte kad hoću da ih vratim u ovu kuticu njegovu. Znači, sve se zatvara iako ima preko 30 godina. Odlično. Tako da, tad su bila baš onako kvalitetna vremena što se kaže. Sad kenjam. Pa onda, prvi broj, opet sam uzeo novi Morgan Lost broj 1, opet su krenuli od broja 1. Ovo ne znam, već peti, šesti put kako kreću od broja 1, novi korijeni. Naslovnica opet u čast 75 godina Texa, uzeli su ovu naslovnicu od Galepa. Ali ovog puta je bolja ova. Pa ne, pojim, meni se ovo ne sviđa, samo sam uzeo zato što je prvi broj i čisto vama da pokažem. Crtež manje više ok, ali meni nije za njih Morgan Lost, tako da eto, samo ćemo pokazati par tabli i idemo dalje. Ne, sad znam, kažem, ne čitam ovo, tako da neću puno da pričam. Samo da pokažem reklamu za sljedeći broj u novembru. I idemo dalje. Sklonimo. Novi Mr. No broj 156. Pogledajte kako dobra naslovnica. Crtao Roberto Dizzo, znači malo prije mi se nije svidio crtež na Texu, a pogledajte kako dobra naslovnica. Odlično. Ovo je iz 1988. ova priča. Ovdje je crtež DiVito. I pogledajte kako je ovo dobro. Ajde, možda pokažemo i Mr. Noah.
reklama za sljedeći broj, sljedeći vikend. Odličan, odličan Mr. No. Pa onda uzeo sam ovaj Topolino, ili kako mogu da ga nazovem, Mikijev zabavnik, najviše zbog ove metalne poštanske markice Limited Edition u čast 100 godina Disneya. Sad ne znam da li vidite lepo ovaj crtež. U stvari to je ovaj ovdje crtež. Evo je ovdje. I bila je jedna mala figurica, ali je bila rasprodata dok sam ja došao, tako da ako negdje bude, možda i naručim. U svakom slučaju, ovaj Topolino, već smo stigli kod broja 3542 ovdje u Italiji. Pa ono, ja ne čitam, tako da ne znam ja zašto sam ovo uzeo. Sam samo zbog ove markice, pošto vidim da su svi uzimali, sad da li ovo vredi nečem ili ne, ili se vadi iz ovog kartona ili ne, ja ne znam. Ako neko zna, neka mi napiše. Pa onda, kad smo već kod Mickey Mouse-a, izašao je danas na kiosk i album sa sličicama. Ovog puta bio malo skuplji, čak 15 eura, mada je bilo unutra desetak ovih kesica. U svakoj kesici ima ova karta, pogledajte kako zanimljiva karta, ne znam da se vidi na kameri. I bilo je 4 sličice unutra u svakoj kesici, ja sad ću me nešto naravno otvorio. I bila je ova figurica, sad tačno ne zaboravio kako se zove ovaj lik, ali čim sam vidio morao sam da uzmem, mada ja kažem ovo ne skupljam, ali ovako zanimljiva figurica. Album je naravno, znači 14,90 €, ovdje imaju neke zanimljivosti, dobro, nema veze, samo na brzinu da vam pokažem. Unutra imaju isto ovi plastični folderi da idu ove karte, evo ja sam već neke stavio. Sad ćemo otvoriti jednu kesicu čisto da vidite šta ima unutra. Nikad nisam znao da otvaram ove kesice. Sad naravno čekamo album od Texa, izlazi ja mislim u novembru. Znači unutra imaju 4 sličice. I naravno jedna karta. Ovog puta smo izvukli ovu. I naravno ova mi je posljednja koju nisam otvorio, tako da neka je zapakovana. Sad slučaju kažem imaju ovaj plastični folder unutra. Samo na brzinu još da vam pokažem malo album, mala dma da iskreno i nije baš nešto. Možda za decu da, za nas starije ne verujem. Kažem, čekam sad Texa, izlazi u novembru, znači jedva čekam. Znači Texa definitivno moram da popunim. Novi album od Topolina, mada je malo kvalitetno, ne mogu da kažem da je nešto bez veze. Vidi se da su ovako ove nekako tvrde ove korice. Tako da, ok, album, ali kažem ovo je za decu. U svakom slučaju imam barem ovaj prvi, kako se kaže, album sa sličicama. I naravno uzeo sam najviše zbog ove figurice. Ok, pa onda idemo dalje. Onda za kraj sam da pokažem par paketa što sam dobio od Alberta. Znači, ćao Alberto, poslao mi ovu staru videokasetu, crtani film Alan Ford protiv Super Hika, znači iz 1988. godine. Nažalost, meni ne radi video rekorder, sad moram da ga popravim, ali gledao sam ovo na YouTube-u naravno i okej mi, stari crtani onako, mislim, od pre 30-ak i više godina, ali svakako je lepo imati ovako u kolekciji, tako da verovatno ću nabaviti i ostale kasete, ali onako zanimljivo. Kažem, čim popravim video rekorder, uzet ću ove stare kasete, obavezno Indiana Jones, Guns N' Roses i ovako neke crtiće i to će se vrtiti. Onako, kad sam kući po ceo dan u ćošku, pošto imam onako najstari TV, to ću vam pokazati ponovo jednom prilikom, čim ga popravim naravno. U svakom slučaju, hvala Albertu, pogledajte kako je ovo dobro. Pa onda, naravno, ja ću Albertu poslati ovo, pošto on voli naše stripove, poslat ćemo ovu knjigu Zagor Pueblo. Ja mislim da će mu biti ovako lep poklon, da mu se odužim za ovo što on meni šalje. On kaže voli Zagora, tako da eto, dobra prilika da mu pošaljem ovako nešto. Onako jedna lepa naša kolekcionarska knjiga. Pa onda, Alberto mi je posle poslao još par paketa, ja sam već neki otvorio, čisto samo da vam pokažem šta mi je stiglo. Ovog puta Mali Ranger, jako lepi stripovi, obožavam Malog Rangera naravno, posebno ove posljednje epizode. Bile tu baš onako dobri epizode, pogledajte recimo ovu naslovnicu ili ovu. Šteta što ne mogu da nabavim celu kolekciju ovih starih ovih Malog Rangera, pošto su malo skupi, ali definitivno ovako lepo imati ovu kolekciju. Pa onda, stigao mi opet jedan paket, opet drugi paket što mi postavio Alberto. Treći u stvari, ovog puta je
komadat mata, ako ne grešim. Ja sam kao malo otvorio. Op. Evo ga. Komandant Mark, kapetan Miki, kapetan Miki. Mada kapetana i ne čitam, ali dobro, u svakom slučaju mi si šaljemo tako stripove na neviđeno. U svakom slučaju i posljednji paket. Ja mislim da je opet kapetan Miki. Da. I naravno jedan komandant Mark i to original. Broj 147. Lepo. Ovdje je vidjela reklama za prvi teks, ovaj, knjiga teksa. U svakom slučaju, hvala Albertu, posebno za ovu videokasetu, znači baš me onako oduševila i naravno za ove stripove od Kitela, Malog Rangera. Ajde, otvorimo još jednu da pokažem jedan strip, mada sam već odužio video, ali dobro. U svakom slučaju, ovo su stari stripovi, pogledajte kako dobro. Sad ćemo vidjeti ako piše koja je godina. Iz 1984. Bio meni i odličan crtež. Ma meni okej bile priče od Malog Rangera. Mnogo, mnogo bolje od kapitana Mikija i od ostalih. Posebno kažem ove posljednje neke epizode kad je kao Kiteler bio malo stariji. Odlično. Ništa, to je to za ovaj video. Vidimo se uskoro na Interliberu, kao što sam već rekao. A umeđu vremenu ću snimiti i još nešto. Ništa, pozdrav ljudi.